i mi ćemo analizirati period koji je pred nama iz biblijske perspektive, ali i iz perspektive onoga što se dešava u ovome svetu. Znači, postoje razne informacije koje dobijamo iz različitih izvora o onome šta će da se desi, pratimo vesti, pratimo dešavanja. Međutim, ono što je jako važno jeste da budemo informisani sa podacima koje nam daje onaj koji stvori ovaj svet i koji nas informiše o tome šta će da se desi. To je vrlo važno. Znači, onaj koji je stvorio ovaj svet, on je zainteresovan za ljude na ovoj planeti i on im daje sve što im je potrebno za kvalitetan život. Jedna od stvari koja je vrlo bitna, to je domen vezano za buduće događaje. Mi možemo da znamo da oni koji dobro rade, bit će im dobro, a oni koji ne rade dobro, neće im biti dobro. Međutim, u ovom sistemu vrednosti, u ovom svetu u kojem živimo, postoje različiti pristupi tome šta je dobro, a šta nije dobro. To je vrlo važno. I postoji pristup šta je dobro koji je uspostavio onaj koji je stvorio ovaj svet. Znači, onaj koji je stvorio ovaj svet, on je uspostavio određene zakone po kojima bi ovaj svet trebao da funkcioniše i on jako dobro zna u kom smeru ovaj svet će da ide i kako će onda završi na kraju. Znači, tvorac ima ono što mi zovemo predznanje i kao neko ko ima veliko znanje i predznanje, on je u stanju da predvidi šta će se desiti, kao što lekari mogu da predvide šta će da se desi sa nekom osobom koja nezdravo živi, na primjer, mogu da daju predviđanje. To se zove predviđanje u nauci. Tako i tvorac je u stanju da predviđa i on je najbolji u tome. On je najsposobniji da to predviđa zato što ima najveće znanje. Ovo prvo predavanje moglo bi da ima naslov plan uništenja. Ja nisam se nešto koncentrisao da smišljam naslove ovih predavanja, ali evo tako bi možda mogli da nazovemo ovo prvo predavanje, u kojem neće biti slajdova. U drugom predavanju će biti slajdova i u trećem i četvrtom, ali u ovom prvom predavanju neće biti slajdova. I jako je važno da shvatimo u kom smeru se vrši manipulacija ljudima u ovom svetu i kako će da se vodi taj proces manipulacije i da vidimo gde se mi nalazimo u toj celoj priči. Znači, znamo da postoji ona druga strana, nasuprot tvorca. Ja sam o tome govorio u mojim predavanjima koje sam držao. Oni koji nisu gledali, toplo preporučujem da pogledaju te serijale koje sam imao. To su bili serijali Nauka i problem smrti, Darvinizam i Tajne skrivene u stenama. Tu sam objašnjavao sve ove stvari, tako da ih ja neću ponavljati. Podrazumeva se da vi imate određena predznanja. Znači, ovo nije ovaj klasičan serijal da ja pričam o elementarnim stvarima. Znači, podrazumeva se da oni koji slušaju ova predavanja imaju određena predznanja. Ono što možemo da primetimo jeste da je ova planeta Zemlja i ovo čovečanstvo zaista može da se opiše sa onim eksperimentom sa žabom. Možda ste čuli za taj eksperiment. Dakle, ako žabu stavite u lonac sa vrućom vodom, žaba će da iskoči i da napusti taj lonac. Međutim, ukoliko žabu stavite u hladnu vodu, a onda vodu u loncu polako zagrevate, žaba će da bude skuvana u loncu, a neće ni da oseti. Neće pružiti nikav otpor. Tako izgleda ovo čovečanstvo koje se kuva u jednom velikom loncu. Loncu kojeg zagreva polako čovekov neprijatelj i neprijatelj tvorca, onaj koga tvorac naziva imenom Satan na hebrejskom ili Sotona. Ime Satan potiče od glagola lesaten, što znači uništiti, razoriti, prevariti, iskriviti itd. itd. Tako da postoji neko ko je čovekov neprijatelj, ja sam o tome govorio. I sada da vidimo kako to se primenjuje u praksi u ovome svetu. Vi ste slušali, ja sam govorio o tome u predavanjima o tajnim društvima, kako funkcioniše tajna društva. Ja ću dotaći i večeras nešto vezano za to, ali je vrlo bitno da vidimo u praksi kako se vrši manipulacija sa ljudima. Ono što je vrlo važno jeste da u borbi za ljudske duše vrlo je bitan taj aspekt slobodne volje. Znate, vi ne možete nekog da pridobijete na silu. Znate, taj koncept nije dobar. Znate, kad vi nekoga terate na silu da on nešto prihvati, onda su velike šanse da on to ne prihvati. Zato je jako bitno da svoj koncept
prikazujete na jedan lep način i tvorac se trudi da se otkrije u ovom svetu, da pokaže da je on tvorac ovog sveta i da ljude pridobije da se okrenu onome što je dobro, da bi mogli da budu na strani života. Znate, čovek može da živi jedino ako je povezan na izvor života. Mi imamo duhovnu komponentu, mi nismo samo mrtvo telo, znači imamo i duhovnu komponentu i ako nismo povezani na izvor života, na tvorca koji nam je dao tu duhovnu komponentu, mi ne možemo da egzistiramo. Znači, čovjek nije visoko organizovana materija, kako tvrde materijalisti i evolucionisti. Pa čovjek funkcioniše. Čovjek nije samo mrtva materija, čovjek ima jednu duhovnu komponentu. I to biološki lako možemo da pokažemo i o tome smo govorili. O tome sam govorio u ranijim predavanjima. Tako da, sa druge strane, neprijatelj čovjeka i neprijatelj tvorca trudi se da svoj koncept, koncept destrukcije, prikaže na lep način. Tako da ljudi dobrovoljno prihvate koncept destrukcije i da budu sami odgovorni za svoju pogibiju. To je koncept i taj koncept je sjajno razrađen. Postoji jedan jako lep primer koji objašnjava kako je taj koncept uništenja razrađen. Jednom jedan autor govori o tome na jednom predavanju u Americi i kazao, zamislite da uzemo novčanicu, izvadi novčanicu $100 i rekao, zamislite da ovu novčanicu odnesemo kod nekog čoveka koji je dobar falsifikator, koji se bavi štampom i tako dalje. I da mu kažemo, vidi, hoćemo da ovu novčanicu $100 falsifikuješ za jedan dan. On bi za jedan dan mogao da falsifikuje ovu novčanicu. Ne bi to baš bilo uspešno za jedan dan, malo je previše malo vremena, ali on bi je falsifikovao za jedan dan i doneo bi vam neki falsifikat. Međutim, ako biste mu dali 7 dana, on bi za 7 dana uradio mnogo bolji falsifikat. Ali ako biste mu dali 10 godina, taj falsifikat bi bio jako dobar. E vidite, Sotona se bavi 6000 godina od kad postoji ovaj svet falsifikovanjem. I on je razradio mehanizme prevare i manipulacije do krajnjih granica. Tako da on svoj lažni koncept prikazuje u pozitivnom svetlu, prikazuje se kao ispravna novčanica, prikazuje se kao Bog. I vidjet ćemo kako će ljudi da prihvate taj koncept na kraju istorije, da je on u stvari ovaj tvorac i da kako ljudi u stvari njega već prihvataju i mnogi su ga već prihvatili zato što su, eto, izmanipulisani. Između ostalog, evo, eto, ova predavanja će možda nekog da potaknu da razmišlja i da sebe prepozna u tom loncu kuvanja i manipulacije. Ono što je danas najmoćnije sredstvo za manipulaciju, a to je sredstvo koje je bilo moćno i u prvom veku i ranije, i o tome govori Sveto pismo, čitamo u poslanicama, kada se govori o tome šta je uzrok grehu, šta je uzrok zlu na planeti Zemlji, zašto ljudi biraju zlo, i onda se spominje srebroljublje. Znači, srebro je nekada bio metal koji se koristio za pravljenje novca. Znači, od srebra je pravljen novac, pravljen je od zlata. I ljudi koji su prihvatali koncept destrukcije, njima je novac bio vrlo važan u životu. Za kvalitetan život čoveku nije potreban novac. Za kvalitetan život čoveku je potrebno znanje. Znanje o životu. Znanje o životu je ono znanje koje su imali ljudi u početku, znači Adam i Eva, i ljudi u početku koji su stvoreni, a to je znanje o životu u prirodi. Kada čovek ima znanje o životu u prirodi, on može da proizvede sve što mu treba i može da dostigne najveće visine sreće i kvalitetnog života. Jer u prirodnom ambijentu i u skladu sa principima koje je dao tvorac, on je u stanju da stvara dobre ljude. I okružen sa dobrim ljudima, sa svojim prijateljima, sa svojom decom, sa svojom familijom, on ima sve što mu treba. On u prirodnom ambijentu može da proizvede sve što njemu treba. Čovekove potrebe su duhovne prirode. Na prvom mestu. Samo čovek koji je duhovno bogat može da zadovolji svoje materijalne potrebe. Onaj koji je duhovno siromašan, on ne može da zadovolji svoje materijalne potrebe. Zato što je duhovno siromašan, on ne zna koje su njegove potrebe. I onda on luta. I zato on smatra da mu je potreban novac da bi on zadovoljio svoje potrebe. I onda ima razne prohteve. To nisu potrebe, nego prohteve. I onda on novcem kupuje ta svoja zadovoljstva. To mi zovemo droga. Postoje prirodni narkotici koji izazivaju osjećaj zadovoljstva. To je kad vidite svog prijatelja, kad uradite nešto što je dobro. Pokreću se mehanizmi, zdravi mehanizmi, prirodni mehanizmi zadovoljstva. Postoje veštački mehanizmi zadovoljstva, to su narkotici, koji su jako štetni za čovjekovo zdravlje.
I čovek se drogira na razne načine. Ali da bi mogo da se drogira, znači nećemo sad ulazim u to čime se sve savremeni čovek drogira. Da bi čovek mogao da se drogira, za to mu treba novac. Ako čovek hoće da bude istinski srećan i zadovoljan, za to mu treba znanje. I tvorac govori o kojoj vrsti znanja se tu radi. Kaže, ko se hvali, nek se hvali time što mene poznaje. Znači, da se bogati ne hvali svojim bogatstvom, ni mudri svojom mudrošću, ni jaki svojom snagom, kaže tvorac, nego ko se hvali, hvali, nek se hvali time što mene poznaje. Poznavati tvorca je najveći kvalitet koji mi možemo da razvijemo, to znanje, to je stanje duha, to je stanje karaktera. I onda smo sposobljeni da kvalitetno živimo u ovom svetu. Bez obzira na okolnosti, možemo da živimo kvalitetno i u pustinji, i u zatvoru, i u Edenskom vrtu. Ako imamo to znanje. Znate, čovjek koji je osposobljen za život, čime neka nepogoda, on se lako snađe, sruši mu se kuća, on to lako sazida ponovo, gde god da ga bacite, on se snađe. Jer posjeduje čovjek znanje. Kad kažemo znanje, mislimo na ta znanja o kojima tvorac govori. To nisu ova znanja koja se danas reklamiraju, koje reklamira neprijatelj čoveka, ovaj akademske titule i ova lažna znanja, ateistička znanja. To nisu znanja. E sada, da objasnimo taj koncept uništenja, kako on funkcioniše u savremenom svetu. To je vrlo važno jer to je temelj da razumemo ova predavanja kasnije i celu ovu priču. I da prepoznamo da li smo mi u tom loncu, u loncu koji se kuva. Dakle, stara ta priča da je srebroljublje uzrok zala je koncept koji je danas jako dominantan i da o njemu nešto kažemo. Dakle, ljudi su nekada koristili metale, plemenite metale, vredne metale, kao što su zlato i srebro, i od toga su pravili novac. Jer novac je bio potreban da bi mogli lakše da trguju. Znači, ovaj proizvede nešto, ovaj proizvede nešto drugo, sada ne bi vršili robnu razmenu, iako se i to radilo, onda su za taj novac kupovali i onda su ljudi pravili srebrnjake sa svojim likom, ali bez obzira ko napravi srebrnjak, da li ga napravi rimski car ili ga napravi vladar u nekoj drugoj državi ili grčki, srebro je srebro. I zato se novac merio težinom. Zato i na hebrejskom jeziku novčanica koja se koristi u Izraelu je šekel, a šekel potiče od imenica, odnosno glagola težina, težiti. Zašto šekel? Pa zato što je, vi možete donesete novčanicu, novčić sa nekim likom, ali trgovca interesuje da li je to srebro. Ako je srebro ili ako je zlato, onda on to izmeri i onda on kaže koliko to vredi. A sad, da li ima neki lik ili nema, to nije toliko bitno. Bitno je da se radi sa plemenitim metalom. Međutim, kasnije kako je trgovina se razvijela i kako su ljudi trgovali sa većim količinama robe i kako je bilo potrebno više novca. Nije moglo da se nosi velika količina novca sa sobom. I onda su se razvili ljudi, razvili su biznis ljudi koji su radili sa tim plemenitim metalom. To su bili zlatari, uglavnom. Oni su radili sa zlatom i sa srebrom, ali uglavnom zlato je bilo ovako najplemenitiji metal koji se najviše koristio. I onda su ljudi mogli kod tih zlatara da deponuju svoje zlato kao u banku. To je početak nastanka savremenih banaka. Znači, oni donesu svoje zlato ili srebro kod zlatara i ovaj njima izda priznanicu sa pečatom da sa tom priznanicom oni mogu kad god hoće da dođu i da podignu to srebro ili zlato koji su tu deponovali. I onda ovaj koji je deponovao novac, on može da trguje sa tom priznanicom da ima srebro ili zlato u određenoj težini i da kupi robu u vrednosti težine tog zlata. I onda ako mu treba da podigne zlato, može sa tom priznanicom da ode kod tog zlatara i da podigne zlato. Međutim, kako se taj biznis sa tim priznicama širio, tako su zlatari počeli da manipulišu. Oni su izdavali više priznanica nego što su imali zlata, računajući da ljudi neće doći da... Neće svi odjednom da dođu da traže svoje zlato i svoj plemeniti metal koji su tu deponovali. I tako je nastalo manipulisanje sa tim priznanicama koje su kasnije pretvorene u novčanice, koje danas imamo.
I sada, onaj koji ima banku, koji je vlasnik banke, on može da izdaje priznanice. I može da ih štampa više nego što ima zlata na svom lageru. I može da manipuliše. Ko njega može da kontroliše? Pa može da ga kontroliše vladar države jedino. Ali sada šta su se dosetili ti zlatari, odnosno budući bankari ili tadašnji bankari, oni su došli da korumpiraju vlast. I hteli su da postoje svog čoveka koji će im omogućiti da oni mogu da rade biznis, a oni će ga dovesti na vlast. I pomoći će mu da ostane na vlast. I tako su nastale banke u ljudskoj istoriji. Te banke su dobijale neka zvučna imena, na primjer, Nacionalna banka Velike Britanije, ali Nacionalna banka Engleske. Nije to nikakva nacionalna banka, to je udruženje prevaranata koji su doveli svog čoveka na vlast i on im je omogućio da oni imaju svoju privatnu banku koju su nazvali Nacionalna banka i oni štampaju novac bez pokrića i njih niko ne kontroliše. I tako su u svim državama u svetu različiti bankari dovodili svoje ljude na vlast i formirale su se različite valute. Različite valute. I znate da postoje, do skora su bile puno valuta, različiti, svaka država imala svoju valutu. Sad se situacija menja. Vidjet ćemo kako je došlo do promene te situacije. Kako to da su neki prihvatili, da svi prihvate istu valutu. Zašto? Ali, pazite kako to funkcioniše. Vrlo je bitno da razumete sistem kako funkcioniše. Znači, privatni bankari, znači udruženje manipulatora, dovede u jednoj državi svog čoveka na vlast i oni kontrolišu finansije i štampaju novac. Međutim, u drugoj državi imate drugu ekipu koja radi isto to. E sad, u kom odnosu će da budu valute u različitim državama? Pa pazite, ako ova država ponudi ljudima proizvode, usluge i druge stvari koje su tražene, koje su popularne, onda će ljudi da traže da u tu državu dođu i da kupuju tu valutu. Jer vi sad dođete iz države u kojoj nema šta da se kupi, nije mnogo popularno, a ovi ovamo reklamiraju. Znate, ovi koji su stariji, oni se sećaju toga tamo dok je bila ona Jugoslavija, Socijalistička federativna republika Jugoslavija, kad su bile sve republike u bivšoj Jugoslaviji, onda su ljudi hteli da se oblače, da kupuju garderobu u Italiji, u Grčkoj. I onda su oni išli u Italiju da kupuju garderobu. Znači, nije se sviđala garderoba u Jugoslaviji. I onda su ovi reklamirali svoje proizvode i onda da bi ljudi kupovali to u Italiji, morali su da dinare iz Jugoslavije menjaju za tu valutu. Na taj način oni kažu vaš sistem vrednosti je bolji od našeg. Jer mi sa našom valutom ne možemo da kupujemo u vašoj državi. Jer znate, oni u svojoj državi neće dopustiti da vi dođete sa vašom valutom. Oni kažu ne priznamo vašu valutu. Možete da je menjate i onda vam oni daju neki odnos za koji možete da menjate. Jer oni znaju koliko košta roba u vašoj državi, pa ako im se to uklapa tim manipulatorima, oni će da formiraju neku valutu, neki odnos koji njima odgovara. Ali pazite šta je bitno. Koliko će neka valuta da bude cenjena, zavisi od toga koliko ta država promoviše svoje proizvode i svoje usluge. Znači, tu je borba za ljude, to je borba za tržište. Ako vi u Italiji reklamirate dobro vašu garderobu preko glumaca, pevača, političara, vaše automobile itd., ljudi će hteti da dođu u Italiju da kupuju vašu robu. A vi kažete, ok, može, ali mi ne prihvatamo vaš novac, morate da uzmete naš novac. A da biste menjali taj vaš bezvredni novac za naš, mi ćemo da vam formiramo odnos valute koji vi morate da prihvatite. Ako hoćete da kupujete našu robu, ako nećete, ne možete da kupite. Znači, morate prihvatiti naše uslove, ako vi hoćete našu robu. I sada, kako se situacija razvijela? Najmoćnija država sa najjačom valutom je bila Sjedinjene Američke Države. Do pre nekih 10 godina. Možda malo više. To je bila najmoćnija valuta, dolar. Jer oni su u Americi proizvodili puno proizvoda, puno stvari koji su drugi ljudi hteli da kupe. Filmove, garderobu, automobile, muziku itd. I dolar je bio na ceni.
Kakva je situacija bila u Evropi? Svaka država imala svoju valutu. Međutim, onda se desilo nešto da je više država prihvatilo da se odrekne svoje valute i da prihvati jednu valutu. Da prihvati evro. Pazite, dolar nema pokriće. Dolar nema pokriće. Formirana je nova valuta. Pazite, nijedna valuta nema pokriće, to da znate. Znači, ne postoji novac na ovom svetu koji ima pokriće, koji cirkuliše. Znači, nijedna od njih nema pokriće. To jest, to je novac špekulativni. Ali on vredi ako vi prihvatite taj sistem vrednosti. Međutim, pazite šta sad ode, kakav ovde postoji problem. Postoji problem što ako vi prihvatite taj sistem vrednosti, da taj novac ima vrednost, i ako vi zavisite od tog novca, onda vi direktno zavisite od onoga ko štampa taj novac. Jer taj koji štampa novac, on može u trenutku zavrne slavinu i da kaže nema novca. Da kaže kriza, propala banka. I šta ćemo onda? Vi ste zavisni od toga. Jer vidite, onaj koji posjeduje banku, evo na primjer da govorimo o Americi, pa ćemo posjedati taj isti model da vidimo kako funkcioniše u Evropi. Da bismo shvatili kako ljudi postaju robovi i kako ljudi biraju destrukciju i kako ljudi sami sebe oduzimaju život. Prihvatanje određenog sistema vrednosti. Znači, oni koji štampaju novac u Americi, to se zove, pazite kako je to ime, federalne rezerve. Sad kao to zvuči, kao to je državna institucija. Ne, to je 300 kompanija koja, 300 firmi koje kontrolišu privatnika. Znači, ekipa se okupila i oni to kontrolišu. I oni štampaju novac. I oni sa svojim novcem mogu da kupe šta hoće, mogu da kupe najbolje ljude, mogu da kupe najbolji proizvod, mogu da ulažu šta oni hoće, da bi promovisali svoj sistem vrednosti. To se danas promoviše kao investicije. Kaže, ušle su investicije. To nisu nikakve investicije, nego ovi pumpaju novac i ljudi se zadužuju. I taj to je koncept koji se nudi u celom svetu, ali evo on je najpopularniji u Americi, da se vi zadužujete. Znači, vama se da novac, evo ti novac, pa ćeš da vratiš sa određenim kreditom. I onda oni vama nude da se vi neograničeno zadužujete. Ali se opet postavlja neki limit da morate da imate neku mogućnost da ćete to da vraćate, ali to je samo onako vrlo, vrlo liberalno i labavo. Vi u Americi možete se zadužite kako god hoćete. Onda kad ne možete to da vratite, onda vi reprogramirate dug. Što znači da dižete novi kredit s kojim ćete da vratite ovaj kredit, ovaj dug. Znači, uzimate novi dug da vratite ovaj dug. Amerika je danas zadužena 14.000 milijardi dolara. Pazite, 14.000 milijardi. Ali to njih ne interesuje. Jednog Amerikanca to ne interesuje. On funkcioniše i on živi kao da će to večno traje. I on se zadužuje. Ali pazite, da biste vi mogli da se zadužite, da biste mogli da postanete rob banke, vi morate da budete deo sistema. Znači, morate da imate garanciju da radite u nekoj firmi, koja je deo sistema, naravno. I sada vi radite u firmi, vi ste deo sistema, i vi možete da se zadužujete. I šta je popularno u Americi, to imate i na internetu, možda ste gledali kod uzete na e-mail, kaže koliki je vaš kreditni skor? Koliki je vaš potencijal da se zadužite? Što možeš više da se zadužiš, to si veći čovek, veća si veličina. Jer ako možeš više da se zadužiš, onda možeš više da kupuješ. A u materialističkom sistemu vrednosti se ceni ko ima velike kuće, automobile itd. itd. Što možeš više da se zadužiš? To je prava stvar. Ja imam veliki kreditni skor, mogu puno da se zadužim. I onda se ljudi puno zadužuju i postaju, je li tako, robovi tog sistema. I evo, pogledajte kako je to bilo u Americi. U Americi su se oni zaduživali do određenog trenutka i onda samo objave kaže banka propala. I banka ne može više da to finansira. Banka neće da finansira gradnju kuća. A ljudi su navikli da imaju posao. I sad više nema novih ulaganja u izgradnju kuća,
Radnici gube posao. Znači, pazite dokad ima posla u takvim državama. U takvim državama ima posla za radnike. Dokle banke daju investicije da se nešto gradi, da se nešto zida, da se nešto pravi itd. itd. U jednom trenutku banke kaže nećemo više da uložimo. A veliki broj ljudi se zaposlio. I oni misle da će imati posao zauvek. U jednom trenutku kaže nema novih investicija. Nema posla. I sad ljudi ne mogu da vraćaju dugove. Ne mogu da otplate kuću, ne mogu da otplate automobil. To važi za sve ljude koji rade za drugoga. Ovaj koncept robstva ne važi samo za ljude koji imaju kuću u prirodi, koji imaju svoju proizvodnju hrane, koji su potpuno nezavisni od sistema. Za njih ovo ne važi. A koliko je takih? Ogromna većina ljudi živi u gradovima i potpuno je zavisno od sistema. Vi ako nemate hranu 3 dana u samousluzi, ako se hrana ne dovodi 3 dana u samoposlugu, više nema hrane u samoposluzi. A sve je deo tog sistema. I ljudi prihvatajući taj posao, kao imaš dobar posao, evo nudimo ti posao u firmi, dobra plata, samo da te povučemo iz prirode. Vi ste imali za vreme Brozove Jugoslavije da se masovno posticalo napuštanje sela. Svi u industriju, kažu. Tako se prave robovi. Zavisno od sistema. Evo vidite, imate stan, imate posao. I onda znate šta ljudi kažu? Ja sam odlično živeo za vreme Josipa Broza. Meni je Broz dao posao, stan i penziju. Pa to je trajalo jedan kratak vremenski period, ali zato mi danas grcamo što ste vi tako funkcionisali. Jer taj sistem, to je isto kao Jugoskandik banka i ona Dafina, znate. Ti koji su na početku uzeli neki novac, oni su dobro živeli. Mislim, dobro živeli. Ali taj sistem se urušava, taj sistem ne može da funkcioniše ako razumemo kako funkcioniše ekonomija. Država se zaduže od privatnih bankara, a oni kontrolišu sve. I oni, pošto imaju novac, oni kupuju koga hoće. Oni kontrolišu medije, sve, i promovišu svoj sistem vrednosti. I od ljudi prave još veće i veće robove. Oni kontrolišu političare. Oni kontrolišu sistem obrazovanja. Oni kontrolišu zakone. Oni su zakonima uveli da vi morate svoju decu da vodite u njihove škole. Postoje mogućnost da se to izbegne, ali ko je za to zainteresovan? Svi hoće da se deca edukuju, da se obrazuju. I svi trče da se edukuju u tim školama. U stvari, oni tamo ništa ne nauče, oni samo postaju robovi. Da jednog dana oni tamo ništa ne uče, nego samo mogu jednog dana da budu robovi u sistemu. Oni ne mogu da funkcionišu nezavisno od sistema. Koji čovek koji je završio savremene fakultete može da funkcioniše nezavisno od sistema? Koji? Završio poljoprivredni fakultet, on ne može u prirodi da funkcioniše sa tim znanjem koje nauči na poljoprivrednom fakultetu. To ne može. Znači, onaj ko kontroliše novac, on kontroliše ljudske umove. Onih koji ne razmišljaju o tome. I ljudi su prihvatili masovno taj koncept da budemo u sistemu. Jer sistem vam nudi, to je sigurnost. Radim za državu. Sigurna plata. Ali onaj ko razume kako to funkcioniše, kako sistem funkcioniše, on zna da u najgoroj situaciji su oni koji rade u državnim preduzećima. Zato što se navikavaju na taj veštački način života. Onaj ko nema posao u državnom preduzeću. On se bori, on se snalazi, on pronalazi neke načine. I on ima, razvija navike da preživi, da se snađe, da ovaj misli da će tako da traje večno. Uopšte ne razvija sisteme i mehanizme i ne stiče znanja kako jednog dana da funkcioniše kad izađe sistem. Kad sistem propadne. Jer on ne razmišlja. Sistem neće propasti. Sjećam se jednog mog prijatelja iz Hrvatske. On je Dalmatinac, ali je živio u Zagrebu. Imao je biznis u Zagrebu, veliki, imao je kuću u Zagrebu. I 1975. godine on sve to prodaje i ide za Ameriku. Vodi porodicu i napušta Hrvatsku. Sve prodaje, a ima uspešan biznis i stanove i kuće i tako. I oni kažu, jeli što ti to prodaješ, šta ti bije, si poludeo? Pazite, 1975. on kaže ovako. Ljudi, ovde kad uskoro Tito bude umro, ovde će da bude klanica. I kaže, ja vatam maglu, ja odo. I ovi kao, daj, šta pričaš, kako ti to da umre? Pa on ne može da umre. On je maršal. On će večno da živi. On će večno da živi, on ne može da umre. On je besmrtan.
E tako ljudi danas isto misle da je ovaj sistem večan, da ovaj sistem može da funkcioniše, kao što su verovali da je Tito večan, da je on besmrtan, da on ne može da umre. To je zabluda najstrašnija, molim vas. Ljudi misle, prošlo je Titovo vreme, pa ovo vreme je mnogo gore od Titova. Mnogo gore, jer su manipulacije mnogo veće. Znači, vrlo je bitno da shvatimo taj sistem manipulacije preko banaka, preko novca koji nema pokriće. Znači, oni koji kontrolišu banke, oni kontrolišu sve. Oni mogu svakoga da kupe. Pogledajte lekare. Lekari su svi kupljeni. Kad Svetska zdravstvena organizacija kaže homoseksualizam nije bolest, oni svi kažu nije bolest. Postoji svinjski grip epidemija, ono, ljudi umreće milioni, milioni. Nema nikakvog svinjskog gripa. Svi kažu svinjski grip, izginućemo. Kad oni kažu svi treba se vakcinišu, svi da se vakcinišu. Kad oni kažu čovjek je nas od majmuna, svi to moraju da predaju svojim školama. Ajde vidimo ko će to da se usudi da ne predaju u školama. Evo, znate sa Ljiljanom Čolić, on me dobila morala da podnese ostavku. Onda su ju najurili iz vlade. Znači, vi ljude, s ljudima možete manipulišite kako hoćete. Koji nemaju vaspitanje i obrazovanje. Ali ako vi imate jaku porodicu, gde vi vaše dete učite onome što je dobro, onda nikav sistem ne može da utiče na to. Ali kako vi da učite svoje dete šta je dobro kad vi po ceo dan ste na poslu, kad morate da vraćate dugove? Vi nemate vremena da budete sa svojom decom. I onda vaše dete mora da vodite u ove njihove škole gde oni njima ispiraju mozgove. Ali mi ako imamo porodicu, oni nama ne mogu ništa, ako mi ulažemo u porodicu. Ali da vidimo koji će muškarac da se osposoblja za život u prirodi i rad u prirodi. Koji? I da stvara ambijent gde njegova supruga može da funkcioniše. I da obezbedi supruzi sve što je potrebno. I pomoćnice u kući i sve što treba. I zdrava mi je da ona može se posveti deci. A da on radi ovaj grubi posao obezbeđivanja finansija i tako dalje, odnosno proizvodnje hrane i tako dalje i tako dalje. Ljudi se uče da budu u sistemu. Zamislite da vi odete da se bavite životom u prirodi. Nas je najveća uvreda kad nekome kaže da je seljak. To je uvreda. Čovjek živi u prirodi, kaže seljak. Žena koja rađa decu, koja stvara najveće bogatstvo, to je najveća karijera za majku. Da ima decu, da vaspita te sinove. Ona ako vaspita te sinove, sutra će te snaje da dođu da i noge ljube. Ako ona vaspita sinove, i to je slučaj bio nekada. Jer su snaje bile, one su zahvaljivale toj majci koja je rodila i vaspitala tog viteza za koga se ona udala. Tako je nekada bilo. Ali je problem što mi nemamo rad u porodici danas. I mi nemamo na tržištu muškarce koji su vitezi, pa da devojke trče za takvima. Nego devojke trče za ovim koji su u sistemu, koji mogu da pruže neke druge stvari. Zašto? Zato što nemamo porodicu. Nemamo tu barijeru na prvom koraku da se ljudi obrazuju, da ljudi znaju i da ne budu izmanipulisani. Savremeni čovjek ne zna ništa, možete mu podvolite šta god hoćete, on će da se navuče. Pogledajte koji su vodeći uzroci bolesti i smrti. Nezdrava ishrana broj jedan. Savremeni čovjek uopšte ne razmišlja šta jede. Jede smeće. Na svakom ćošku imate prodavnicu otrova, kioska. I duhovnog i fizičkog otrova. Čovjek uopšte ne razmišlja o tome šta radi. Zašto? Zato što nema obrazovanja, nema porodično obrazovanje. Čovjek ne zna ništa o životu. Čovjek samo gleda kako da bude rob sistema i da što bolje funkcioniše u tom sistemu. A u stvari taj sistem je lonac u kome se on kuva. I sad imate Ameriku. Kao primjer moćne države, veliki broj stanovnika, promovisane sisteme vrednosti, jaka valuta. Međutim, ja sam govorio u predavanju kad sam govorio o tanjim društvima. Amerika je država u kojoj imate najviše članova masonerije, najviše tajnih društava, masonskih. I Amerika je potpuno masonska država. Kako kaže jedan autor, svaki uticajan belac u Americi je mason. Svaki. Sa druge strane, najveći neprijatelj masonerije, ako čitate masonsku literaturu, je Rimokatolička crkva. Ona ih je proganjala, oni su se borili za prevlast. Rimokatolička crkva je nazivala masone satanistima, što masoni otvoreno kažu da, kad čitate njihovu literaturu, oni otvoreno kažu da je njihov bog Sotona. Ali 99% masona uopšte ne zna šta je pozadina masonerije. Oni su isto u sistemu u kojem uopšte ne znaju šta se dešava. Ja sam o tome govorio. Samo vrh masonerije znaš pozadinu masonerije.
Šta je pozdina masonerije? Samo vrh masonerije komunicira direktno sa demonima i sa Sotonom i vodi tokove. A ova većina masonerija su tu zbog biznisa, zbog karijere, zbog ličnog interesa. Oni uopšte ne znaju šta je pozdina masonerije. Slična situacija je sa drugom najmoćnijom silom na planeti Zemlji, to je Rimokatolička crkva. To je najmoćnija sila u ovom trenutku. Rimokatolička crkva ima svoju banku. Zove se Institut za religiozne poslove. To je banka koju niko ne kontroliše. On ima svoju armiju, koja se zovu jezuiti. Osnovani su u srednjem veku. Ti jezuiti, znači armija Rimokatoličke crkve, imaju svog generala, tako to je njihov predvodnik. To je onaj crni, zove ga crni papa. Neki kažu da je on uticajniji od ovog zvaničnog papa. To sad nije bitno u ovoj našoj priči. Jezuiti kontrolišu najviše univerzitete u Americi. Oni su osnovali svoja tajna društva, nasuprot masoneri. Najmoćnije njihovo tajno društvo su malteški vitezovi. Imaju druge, Opus Dei, Vitezovi Kolumba i tako dalje. I sada su oni se toliko infiltrirali, jezuiti, odnosno imao katolička crkva preko njih, da su oni uspeli, pazite, da ubede vladare evropskih država da formiraju uniju. Znači, ako oni kontrolišu vladare u Nemačkoj, u Austriji, u Mađarskoj i u drugim zemljama, oni lako njih mogu da jedine, zašto mi da imamo različite bankarske sisteme, napravit ćemo uniju, pa ćemo iz jednog mesta da sve kontrolišemo. I tako je nastao evro. I vi znate kada je potpisivan ustav, odnosno ugovor o formiranju Evropske unije, on je potpisan ispred biste pape. Zna se ko je pokrovitelj Evropske unije i ko stoji za Evropske unije. Znaju oni koji prate, koji misle, koji ne veruju samo vestima. Znači, s jedne strane imate evro, novac bez pokrića, iza kojeg stoji Rimska crkva, jezuiti. S druge strane imate dolar. To su dve najmoćnije valute. Pogledajte, na primjer, zašto Velika Britanija nije prihvatila evro? Evo, malo da razmišljamo o tome. Nećemo da ulazimo mnogo u detalje, ali evo. Velika Britanija, pored Amerike, najmoćnija i najjača masonska država. Masonima nije u interesu da prihvataju evro. Sumete, oni drže funt, oni neće prihvataju evro. E, kad masoni budu zauzeli, kada jezuiti preko malteških vitezova i svojih tajnih društava budu zauzeli Veliku Britaniju, oni će da prihvate evro. Znači, mi možemo i tehnički da razgovaramo o tome ko kontroliše koju valutu. Evo vidite, kriza u Evropskoj uniji, oni upumpaju 400 milijardi evra. Odakle 400 milijardi evra? Odakle? Samo upumpaju. Oni mogu elektronski da upišu na svoje račune novca koliko hoćete. Kome mogu da upišu? Pa onima koji prihvataju taj sistem vrednosti. Razumete? Jedan čovjek koji živi u prirodi, koji ima porodicu, koji tu ima bratstvo, tu su njegovi prijatelji, rođaci ovo. Šta će njemu milion evra? Šta onda kupi s milion evra? Šta? Da ide u Disneyland? Šta? Vi u ovom svetu za novac nemate šta da kupite. Jer to što se kupuje za novac, to je beda. To je propast, to je destrukcija. Možete da odete po svetu da vidite šta se radi. To je destrukcija. Dodete u Disneyland. Disneyland vam je promocija smrti. To je Disneyland. Samo nema ko da napravi emisiju o Disneylandu. U Disneylandu imate one tobogane gde kad sednete mislite da ćete da poginete 100%, da nema šanse da preživite. Pazite, ja sam poreklom iz Kuča, hrabar čovjek, mislim, da se ne falim sad svojom hrabrošću. Mislim da oni koji me znaju, imam neku dozu hrabrosti. Molio se, ja kad sam bio u Disneylandu, hoće moj prijatelj to da vidi. Ja rekao, ajde mu pravim društvo. On kao, ajde, molim te. I sad mi ušli tamo. I sad to zvuči muzika, to sve nešto šljašti, ovo ono, razumete. Na sve strane samo se prodaje beli šećer. U raznim oblicima. Znači, otrov. Da vam ne pričam sad kako beli šećer deluje na imunni sistem čoveka. I to su samo tobogani i ljuljaške. Ovako s polja kad uđete. A onda imate ovamo Indiana Jones. Kao, uđete ono neki tunel, podrum, i imate voziće, sednete na voz, mali vozić. Ali vrlo ima interesa. I sad ovaj kao, ajde, probam Indiana Jonesa. Ja kažu, ajde. I ja seo. Međutim, ja vidim, oni nas vezuju sa nekim pojasevima, s nekim, ko da sedam u sedmi svemirski brod. Ja sam onda znao da nisu čista posla. Znate kako su nas vezali? Mislim, ono, kao da ćemo da se prevrćemo na glavu i ovo. I to je bilo. I onda mi ulazimo u tunel. I ono, muzika kreće. Znate kako zvučenje, ono, mislim, realno ne može da se opiše rečima.
I onda polako ide. I onda kad je počeo da ubrza, kad smo počeli da propadamo u mrak dole, ono, ogromnom brzinom idete na dole. Ja samo mislim kad će da zvekne i da poginemo. Ono. Ja sam mislio gotovo, kraj. Ja samo molio Bogu. Dakle, ovo ako preživim, ovo... Ono cika vriska oko mene, to znate kako ljudi urlaju, deru se. Ja se nisam drao, mislim, priznajem. Ali bilo mi je neprijatno, mislio sam poginuću 100%. Ovo ako se izvučem, ovo svaka čast. I onda ono ide i u jednom trenutku stane ono. Pa onda nazad. Ja, reko, sad će pet puta taj napred nazad. Ono. Znate kakav je to stres? To, mislim, tu srčanog čoveka, srčanog bolesnika da stavite, nema šanse da preživi. Nema šanse. Ko ima malo povišen krvni pritisak, nema šanse. I na kraju, i ono, završilo se neko taj košmar. Ovo je moj drugar isto, kaže, šta je ovo, prijatelj. A znate šta je poenta? Što su mnogi tražili da ponovo se tu voze. Ljudi uživaju u smrti. Ljudi uživaju u tome. Znate koliki su redove za te tobogane? To su ogromni redovi. Ljudi se navikavaju na to. To je za njih zadovoljstvo. Destrukcija je zadovoljstvo postala. Jer se tako reklamira i promoviše. Gde god odete u svet, možete da imate novac, vi nemate taj novac gde da potrošite. To je beda da to ne može da se opiše. Evropska unija, Amerika, zapadni svet, to je dno dna. Tamo se ne živi, tamo se radi. Pitajte bilo kog gastarbajtera, da li se tamo živi. Neko ko je proveo određeno vreme, ne tri dana, bio pet dana turistički. Pitajte nekoga ko je tamo živeo dva meseca, ko je radio tamo i živeo. Tamo se ne živi, tamo se radi od jutra do mraka. Ja koga god sam upoznao, ali koga god, svako, kada ovako razgovaram, on kaže, vidi, ovde se, ja sam živio u Americi, ja znam šta se tamo radi. I u zapadnoj Evropi. Znači, ljudi rade po ceo dan. Nema tu prijatelj, porodica, deca, to ne postoji. Za vikend ono što se malo vide. I to svi ono, svako sebi plaća piće ako negde izađu, ne idu nigde. Jer su svi u dugovima. To nije život, to je najteže ropstvo. Ali kao što se sve ono što je destruktivno danas reklamira kao nešto dobro, tako se i taj sistem vrednosti reklamira preko novca. Preko dolara, odnosno preko evra. I sada imate evro koji se širi, novac bez pokrića. I oni kontrolišu sve. Jedini način da čovjek izađe iz te priče, da ne bude rob sistema i da ne nastrada, jeste da ima svoje domaćinstvo i da bude nezavisno sistema. To je jedini način, nema drugoga. Jer pazite, oni u svakom trenutku mogu da kažu pukla banka, nema posla. Evo, pogledajte kako funkcioniše država Srbija. Oni rasprodaju šta mogu i uzimaju kredite od bankara. Ako bankar jednog dana kažu nema više. Pogledajte šta je bilo u Grčkoj. Molim vas, Grčka je zadužena 300 milijardi evra. Zašto oni njima još nisu davali novca? Ne, nego su ih navukli da se zaduže, dobro da se zaduže i da se naviknu na takav način života i na samo zarnu slavinu. Kaže, znate šta, davat ćemo, ali manje. Nisu im totalno ukinuli kredite, nego manje ćemo da vam damo. I odmah incidenti, nemiri. I šta sad oni mogu, ti radnici, koji ne znaju ništa da rade, nezavisno od sistema, šta mogu? Mogu izađu na ulici da pale vatru i da lupaju prozor i šta? Šta će da postigu? Šta? Hoće time nekog da prisile da se nešto promeni? Hoće dobiti da jedu zato što su zapalili zgradu ili ubili predsjednika vlade? Pa ti predsjednici vlade i ministri, to su samo pijuni ovih glavnih igrača. Koji isto su u istom loncu se kuvaju. Ali pazite sad šta je tu problem. Problem je što vi imate da na taj način i u tom sistemu su i današnje verske zajednice. Znači, ljudi koji bi trebali da promovišu ideju o tvorcu, kako da čovjek bude slobodan, da ne bude rob greha. Zato u Bibliji imate, ja kaže, dolazim da sužnje izvučem iz tamnice. Da ljude izvučem iz ropstva, kaže Bog. Iz ropstva zabluda. Nije, razumete? Isus dolazi i kaže, vi ste robovi. Kaže, ovi, mi nismo nikad bili robovi, kaže ovi fariseji. Mi nikada nismo bili robovi. Kako nisu bili robovi? Robovi su i tad su bili robovi. Ne, mi nismo nikad bili robovi. Tako vi da pitate danas ove ljude, ove radnike što rade u državnim firmama i kaže, mi nismo robovi. Odakle mi robovi? Pa ja primam platu, ja ono sve, penzijsko, zdravstveno, šta, kako. Moje dete ide u školu i tako. Ono što ne shvata da je rob. I onda Isus dođe i kaže im, Bog im kaže, vi ste robovi. Zamislite vi carinom čovjeku da kažete, vi ste robovi. Zabluda. Vi ćete da nastradate najstrašnijom smrću.
Nećete imati da jedete. I pazite, ljudi koji promovišu taj koncert, oni prave filmove i obaveštavaju ljude šta će da urade. Evo, na primjer, u Srbiji je objavljen film, zove se Krojačeva tajna. Film počinje Srbija 2016. Znate šta je to, taj film? To je horor, ja nisam mogao da gledam, samo gledao prvih 10 minuta, nisam mogao da gledam koliko je odvratan. To je rasulo, znate kako to izgleda, ali to je realan film. Oni vam unapred kažu šta će da se desi. Krojačeva tajna, film, odvratan film. Srbija 2016, da vidite to. Oni, i to je scenarij koji će se desiti. To je ono što je napisano u onom romanu od Orvela 1984. Kao da je iskopirana ta knjiga. Samo po sličnom scenariju je rađena. Ali sad pazite ovo. Sad dolazimo do pitanja gde su jake institucije da nešto preduzmu po ovom pitanju. Da li postoji neka institucija koja može da se suprotstavi ovom uništenju? To bi trebalo da budu crkve, tako. Ali sve crkve su u sistemu. Sve verske zajednice su u sistemu, manje više. Skoro sve. Hrišćanske su sve. Islamske takođe. Kod jevrejskih imate nešto malo, ali i oni su isto u sistemu. Kako u sistemu? I to je sad vrlo bitno pitanje razumevanja koncepta starozavetne i novozavetne crkve. To je vrlo važno pitanje, da bismo shvatili koncept ropstva. Vidite, savremeni čovek jako voli da ne mora da misli. I jako voli da ne mora da preuzima odgovornost. Znači, ako mogu da ja ne preuzim odgovornost, evo ja ću da radim sve što ti kažeš i da primam platu. I evo, platit ću za moje zdravlje ako ga narušim i platit ću kad ostarim. Sve ću da platim, evo ako... I oni su napravili, Lucifer je napravio, Soto je napravio fenomenalan koncept. Vi ste u sistemu, kaže, imam džabe lečenje. Kaže, džabe lečenje. A u stvari, on, njemu odbio od plate, razumete, on ima plaća to zdravstveno sve. Kaže, ja mogu da radim sa svojim zdravljem šta hoću, ako mi se nešto desi, imam džabe lečenje. Znate, to sam vidio jednu reklamu, kaže, platiš 100 evra mesečno i sve ti je posle džabe. I ljudi se navlače na to. Kaže, platio sam 100 evra i sve mi je džabe. Ne može onda kupi u toj radnji za 100 evra, ali su ga navukli na to. Kaže, ako platiš 100 evra, sve ti je džabe. I ljudi su ušli u taj sistem. E sad pogledajte kako funkcioniše, pogledajte sistem današnjih verskih zajednica. Potpuno robovlasnički sistem, s kojima se manipuliše ljudi. Pogledajte kako je nekada bilo u stare vremena. U stare vremena nisu postale crkve. Sažujemo, u Izraelu, znači kada je Bog uspostavio teokratsku državu Izrael, postoje hram gde se odvijala određena služba koja je ukazivala na plan spasenja i postojalo je po gradovima, odnosno po selima, gradovi su bili mali, postojale su skupštine. Skupštine su bila mesta, ili Beit Kneset na hebrejskom, na grčkom kažu sinagoge. Znači, postojale su skupštine gde su se okupljali ljudi da odlučuju o lokalnim pitanjima i problema. Kao što danas imate skupštine, na primjer u gradu, u Beogradu imate skupštinu Starog grada, Karaburme i tako dalje. Međutim, ovde su bile skupštine na manjem nivou. Znači, bilo je, nije ovako bilo centralizovano kao danas. Nego je bilo svaka zajednica, svako manje mesta, tad su ljudi žili u prirodi. Niko nije živo po gradima, to su bili mali gradići, to je. Znači, bile su skupštine. U skupštinama su se okupljali ljudi, muškarci, koji su bili slobodni, koji su imali svoj biznis, koji od nikoga nisu zavisili. Oni koji su radili za nekoga imali su status roba. Znači, nekad se to zvalo gospodar rob, vlasnik rob. Danas se to tako ne zove. Danas kao nema roba. Znači, neko ko nije imao svoj biznis, on nije mogao da se pita ništa u toj skupštini. Ništa. On je mogao da sedi tamo u ćošku i da ćuti da bude miran. Znači, ljudi koji imaju svoj biznis, koji su u stanju da brinu o sebi, koji su svoju sposobnost da odlučuju pokazali time što mogu da vode porodice. Znači, muškarci, ajde ako si vitez, vodi ti svoju porodicu, ajde. Ajde, obuzdaj svoju decu, vaspitaj ih da budu ljudi, ajde. Ajde. Pa onda dođi da mi pregovaramo da pravimo neke planove. Ajde. E, takvi su nekada bili muškarci. I pazite, taj princip je u nas kod tajnih društva. Vi da biste ušli u tajno društvo, vi morate da budete čovek koji ima svoj biznis ili ima znanje koje može da vas hrani.
Oni su prihvatili biblijski koncept slobodnog, oni su prihvatili definiciju slobodnog čovjeka koju je dao Kant. A u stvari Kantova definicija slobodnog čovjeka je biblijska definicija manje više. Slobodan čovjek je onaj koji je u stanju da brine o sebi i o svojoj porodici. Onaj koji nije u stanju da brine o sebi i svojoj porodici, on ne može da odlučuje. O njemu može da odlučuje njegov staratelj. I sada, takvi ljudi, slobodni, su dolazili i odlučivali. Znači, tu žene nisu imali šta da traže. Znači, mogli su da dođu da sede tamo sa strane i... Zašto? Jer mi smo u ratnom stanju. Mi smo od Adama, od pada Adama i Eve do danas, mi smo u ratnom stanju. Mi smo u ratu. Nama preti opasnost svakog trenutka. Nekada su to, ono, znate ko vam je neprijatelj nekada. A danas, vi ne znate ko vam je neprijatelj, jer on se prerušava. To je onaj falsifikator što falsifikuje 6000 godina. I ljudi su znali da su u ratu. I to je svima bilo jasno. Da su ljudi kažu kakav rat, sad je mir. I znači, u takim skupštinama su se skupili slobodni ljudi koji su odlučivali, koji su rešavali probleme, čitali su Bibliju, zajedno se molili Bogu. I to su bile skupštine. Kakva je današnja situacija? Danas je neprijatelj čoveka napravio priču da toga više nema. Toga više nema. Vidite, prve hrišćanske crkve su bile jevrejske sinagoge. Međutim, sve veći i veći broj ljudi koji su nejevreji su dolazili, prihvatali su jevrejski koncept Isusa za Mesiju u takvim sinagogama, ali je vremenom taj koncept propadao, jer oni nisu htjeli da se izjednačavaju sa jevrejima, jer jevreje su svi, mislim, jevreje nisu voleli, to je bila najnepopularnija religija, ali su svi drugi ljudi prihvatali neke druge religije i oni su se lako između sebe razumeli, ali jevreji su bili neverovatni. Oni se mole Bogu koga ne vide. Zato su oni jevreje nazivali ateistima. Kaže, gde je taj vaš Bog? Mi ga ne vidimo. Kako ste molite nekom Bogu koga ne vidite? A oni su imali svoje kipove, slike i predmete kojima su se molili. I onda je vremenom koncept skupštine, jevrijske skupštine, propadao i formiralo se demokratsko društvo, gde svi glasaju. Gde nema slobodan rob. I onda se citiraju tekstovi apostola Pavla van konteksta, nema slobodnjaka i roba i tako dalje, nego smo svi jedno pred Hristom. Pa mi jesmo svi jedno pred Hristom. Mi smo svi jedni pred Bogom. I muškarci i žene. Ali postoji odgovornost. Ne možemo da kažemo svi smo jedno pred Bogom i idemo svi u rat. Pa ne možemo svi, ako je ratno stanje, ne mogu žene da idu u rat. I sada vi imate da današnja, a nekada se to zvalo kahal, zajednica Božjeg naroda. Samo slobodni ljudi mogu da odlučuju. Čovjek koji je bio rob, on nije mogao da bude svedok na suđenju. Nije mogu. Njegovo svedočanstvo se ne prima validno. Kao svedok. Zašto? Pa zato što on ne može da odlučuje. On nema sposobnost da odlučuje. On nema sposobnost da preuzme odgovornost. I tako je nastalo da je sistem današnjih verskih zajednica se pretvorio u sistem gde svi odlučuju, gde se glasa, gde odlučujemo ko je i tako dalje. Mislim, to je, kad vidite biblijski koncept skupštine koji nekada postojao i današnjih verskih zajednica, to nema neke veze. To je. I onda vi imate danas da kao u državnim preduzećima, kao kod lekara, kao u drugim institucijama koji su u sistemu, imate centralizam. I kaže se, ako ne prihvatiš sistem koji i koncept koji ti se nudi, ne možeš da budeš deo sistema. I lekar mora da prihvati to što mu se diktira, ne bi izgubio posao. Sveštenik mora da prihvati to što mu se kaže, ne bi izgubio posao. Ja se sećam kad je meni jedan sveštenik došao i rekao, kaže, Miroljube, znaš šta, mislim, ja ne mogu da talasam kao ti, mislim, to da pričam sve što ti, ja se slažem s tim što ti pričaš, ali ja ne smijem, ljudi zovu, rekli su da će se žale vladici, izgubit ću posao, kaže, ko će hraniti moju decu? Znači, on je u sistemu, on nije slobodan igrač. Razumete? I ne može da funkcioniše takav sistem. I onda vi kontrolište samo vrh verske zajednice, kontrolište celu versku zajednicu. Jer svaki sveštenik se bori da sačuva radno mesto. On nije slobodan ušao u versku zajednicu da bude sveštenik. Kaže, ja hoću da doprinesem. Pa da kaže, vidi, ovo ne valja, ovo što se radi, ovo je destrukcija. Neću da budem deo tog sistema. Ne. On se dodvorava strukturom iza sebe da bi što više napredovao. I što se više dodvoravate strukturom u sistemu, to možete više da napredujete u sistemu. Ali onda ste sve nemoralniji i nemoralniji. I postajete sve veći i veći rob. Što ste na većoj hijerarhiji
robovlasničkog sistema. Naravno, to, tvorac sve vodi i on dopušta i on postavlja ljude koji su najsposobniji i najmanje loši da taj sistem funkcioniše. Ali to je plan uništenja koji postoji. Znači, plan gde vi za novac, da vi novcem kupujete ljude, gde su se ljudi odvojili od prirodnog sistema, od onoga što je tvorac dao, i ljudi su postali robovi sistema. I sa njima može da... Vlasnik sistema sa njima može da manipuliše. A vlasnik sistema je onaj koji finansira sistem, a to su oni koji prave novac. Bez pokrića. I oni mogu da rade šta hoće. Oni mogu da izazivaju krize kad hoće. Oni mogu da ruše vlade kad hoće. Oni mogu da rade šta hoće, dižu ustanke. Oni dignu ustanak i njihovi mediji to promovišu kao nešto pozitivno. Evo, pogledajte danas šta se radi u Egiptu, u Jordanu. Nijedan medij ne govori ono što oni koji dižu ustanak im se ne sviđa. Znači, mediji su pod kontrolom, ustanici su pod kontrolom i ceo sistem je pod kontrolom. Znači, jedini način da čovjek spasi svoj život jeste da izađe iz sistema. Znači, da se osposobi za život u prirodi, da ima svoju proizvodnju hrane, da živi skromno, da ulaže materijalno skromno, odnosno da ulaže u ono što je vredno. Znači, da bude bogat. Bogatstvo se meri prijateljima. Bogatstvo se meri znanjem za život u prirodi. Dakle, jedini način da ne budemo skumani u tom loncu jeste da budemo nezavisni od sistema. Znači, to zahteva od nas da se osposobljavamo za život prema principima koje je dao tvorac. U najkraćim crtama to je život u prirodnom ambijentu. Ja sam o tome govorio u mojim knjigama Tajna srećan života i Brak i porodica. U knjizi Osnovi teokratije objasnio sam kako može da funkcioniše država. Ali ono što mi možemo kao pojedinci da uradimo jeste da ne budemo delovi sistema. Da budemo izolovani od sistema. Da nas sistem ne dotiče. Doće trenutak kada će oni da dođu po prirodi da nas juri, da nas hvataju, mislim, ali to je jako daleko. Ali mi treba da budemo nezavisni od sistema i da možemo da sačuvamo svoju decu i možemo između sebe se držimo. Postoji koncept i kako i žene mogu da opstanu u ovom svetu, ja sam o tome govorio u knjigama. Mojim jer stanje je jako teško, ženama je mnogo teže nego muškarcima. Mislim, to je definitivno, jer ovaj svet vode muškarci. Tako da... Velika je čast i privilegija biti žena znamenitog muškarca. To je velika čast. Sad, to što je deficit u muškarcima, to je druga stvar, znate. To je uvek bio deficit. Ali ovo je svet muškaraca, ovde muškarci se pitaju. I muškarci su oni koji mogu da preuzmu odgovornost za rešavanje egzistencijalnih i najvažnijih pitanja. Ali žena koja donosi odluke u svom životu, ona može da izabere dobar put. Znači, vrlo je bitno da shvatimo koncept manipulacije, plan uništenja. Znači, onaj koji kontroliše finansije, to su tajna društva koja direktno komuniciraju sa Luciferom, sa demonima. I vi imate, možete čitati Alberta Riveru, možete čitati da vidite izveštaje kardinala koji govore o prinošenju žrtava u Vatikanu. Prinošenje žrtva u Americi u najpoznatijoj masonskoj državi je svakodnevna pojava, jer ljudi... Tamo postoji agencija za pronalaženje nestale dece. Tamo je normalno da deca nestaju. Mislim, to je ko dobar dan. Kod nas još toga nema. Mi još nismo dostigli totalno dno. Znači, satanisti sve kontrolišu. Većina članova tajnih društva uopšte ne zna šta se dešava. Oni su samo tu radi interese karijere, ali vrh kontroliše i satanizam se promoviše, ljudi postaju robovi i sistem ih prisiljava da budu sve nemoralni i nemoralni. A preko medija satanisti promovišu satanizam sve agresivnije, sve brutalnije, kao što možete vidjeti. Istraživanja pokazuju da najviše nasilja ima u dečjim programima. Ali ako smo mi van sistema, ako uložimo svoju porodicu, ako razvijamo ono što je pozitivno, mi možemo da budemo sačuvani. Jedan biolog je rekao da smo mi prva generacija u istoriji čovečanstva koja će izgubiti više znanja nego što će ga steći. Sva ona znanja koju su naši preci akumulirali tokom vekova o životu i radu u prirodi, mi smo zaboravili, mi smo izgubili. I to je strašan hendikep. Ali postoji mogućnost da učimo, da se vratimo, da ne budemo robovi sistema, jer stanje će biti sve gore i gore. Finansijska kriza koja danas postoji, ona je fabrikovana. Nju su napravili oni koji su naduvali taj balon sa davanjem kredita.
i navlačim ljudi da žive u tom sistemu vrednosti. Samo malo zavrnu slavinu, ljudima sve teže i teže, oni uvode sve restriktivnije i restriktivnije zakone. Izazivaju incident, izazivaju terorističke napade i onda samo zatežu slavinu sve veći budžet da se borimo i da se sačuvamo od terorista. A zakoni sve liberalni i liberalni kriminalci čine najteže zločine, bivaju oslobođeni itd. itd. Znači, ako ne prihvatimo izvorni koncept, ako se ne osposobimo za život koji je bio namenjen Adamu i Evi, onda smo u velikom problemu. Onda nema šanse da se izvučemo. To je priča koja nije popularna, to je priča koju će prihvatiti malo ljudi. Ja to znam kada radim sa pacijentima, kad me pitaju, ja kad im kažem da treba da promene svoj način života, oni to neće. Od 50 ljudi možda prihvati jedan ili dva. I tu nema izlečenja. Ljudi neće da menjaju svoj način života. Ljudi će radije da žive u laži, kako piše u Svetom pismu, pričajte nam laž, pričajte nam prevaru. Nemoj da nam pričate istinu. Pričajte nam mile stvari. Ja bih ovde stao za večeras. Hvala vam na pažnji i vidimo se na sledećem predavanju.